Dobar dan, ja sam Irina Damjanović, nastavnica biologije i predstavit ću vam svoju izokrenutu učionicu. Najpre, šta je standardna učionica da bi mogli da definišemo izokrenutu učionicu? Standardna učionica podrazumeva predavanje na času, učenje kod kuće, kroz čitanje udžbenika ili rešavanje zadataka. Ovde se predavanje odvija kod kuće pomoću video predavanja koje je slično kao i ovo što vi sada gledate. Ovde je primer jednog takvog video predavanja, na primer o fotosintezi. Koja je prednost video predavanja u odnosu na uživo predavanje na času? Pre svega učenik može da gleda to kada hoće, kada je spreman i kada kaže sada ću da pogledam biologiju, a ne kada je vreme za čas biologije. Trajanje 5 do 10 minuta u odnosu na 45 i što može da pauzira nastavnicu. Po time podrazumijem da zapravo u stvari on može predavanje da prilagodi sobstvenom tempu i stilu učenja. I na kraju krajeva zabavno im je ili je bar zabavnije nego uobičajeni način. To jeste negde bila moja ideja, ali da bi prosto bila ozbiljnija u cijeloj priči, završila sam internet obuku na sofia.org koja se upravo tiče Flipped Classroom. E sada se vratimo izokrenutoj učionici i onome što se dešava u samoj učionici. Sada se učenje dešava u učionici. Učenik nije više sam i ostavljen na cedilu da to radi kod kuće, već u prisustvu nastavnika koji mu je tu sada kao mentor i uvek može da mu pomogne zato što je prosto prisutan na času. Ja na časovima dosta koristim tehnologiju, dosta koristim računare i internet zato što ima jako mnogo sadržaja koji mogu da mi pomognu da učenicima daje materijale za učenje. Konkretno ovde ima simulacija prirodne selekcije i tako su učenici savladavali evoluciju. Ima mnogo još dobrih simulacija, da li je za oprašivanje cveća ili razno razni ogledi gde učenici mogu da menjaju parametre u ogledu i da zaista dolaze do istih analiza kao da su to uradili uživo. Osnovna stvar u izokrenutoj učionici je upravo menjanje težišta samog učenja. U klasičnoj nastavi imamo nastavnika kao takozvanog sveznajućeg mudraca koji je u centru, a sada imamo učenika koji je u centru, gde svaki učenik u stvari svojim tempom napreduje. Da, iako koristim dosta tehnologiju, da nije zanemareno i drugi način učenja, evo to pokazuje ovaj primjer gde su učenici od plastelina pravili elemente, a onda pravili sami simulaciju ćelijske deobe. Igra je sastavni deo učenja, kako za decu i tako i za odrasli, i bez igre nema učenja. I ovde imamo jednu igru memorije, ali ćelijski delovi su u pitanju. Pošto je biologija prirodna stvar, onda se trudim da prirodni materijal, znači prave biološke materijale, donesem na čas kad god je to moguće, pa da uz posmatranje, analizu, izvodimo zajedno zaključke, ovde konkretno smo pravili ključ, i naravno kada god je to moguće, da biologiju iznesem u prirodu i da o prirodi učimo upravo tamo gde ona jeste. Da je ovo inovativno, prepoznali su iz Microsoft Innovative Educator Expert programa, pa sam imala tu čast da prisustvujem, da budem u stvari učesnik Microsoftovog globalnog foruma u Barceloni, znači to je globalni forum u obrazovanju, evo su još koleginice iz Srbije koje su bile zajedno sa mnom. A onda je došlo do toga da bi sve ovo postigla, bile su dve varijante, jedna je da se kloniram, a druga je da upotrebim neki learning management sistem. Pošto je prva varijanta otpala, onda sam odlučila se za platformu za upravljanje učenjem koja se zove Edmodo. I kao što ovde možete da vidite, tu možete da se logujete kao teacher, student i parent. Kako se logujete kao roditelj, kazat ću vam kasnije. Ali šta ta platforma omogućava? Omogućava jednu bezbednost učenika i povezanost sa nastavnikom, zato što nije neophodno da učenik ima bilo kakav email ili drugi internet profil. On se jednostavno preko šifre koju mu ja dajem loguje direktno na mene u okviru ove platforme i tu je potpuno zaštićen. Ovako izgleda domaći zadatak koji je poslat. To je obično sa naslovom, datumom do kada treba da se uradi, šta treba da se uradi, a to je glede video, siže napiši, pitanje postavi i link na video, oni to jednostavno pogledaju. Kada pogledaju, oni zapišu najvažnije stvari u vezi tog videa i kliknu turn in i to meni stiže. Ovde su sakriveni jednostavno lični podaci učenika, pa onda oni dobijaju smajlića, odnosno ja im dodeljujem smajlića kakav je utisak u tom radu, dam im procenat koji su ostvarili i što je najvažnije, imam stalnu komunikaciju ne samo u 45 minuta časa, nego
uvek, da uvek mogu da im dam povratnu informaciju šta je dobro i kako mogu da unaprede svoj rad. I da se ta komunikacija razvije dalje kroz nešto što bi bilo klasično ćaskanje na internetu, odnosno slanje komentara jednih drugima. Dalje, učenik ima evidenciju zadataka i postignuća. Tako da nema zaboravio sam svesku, nisam zapamtio šta je nastavnica rekla i tome slično. Ovde postoje svi zadaci koji su postavljeni, da li su urađeni, da li nisu urađeni, ovaj waiting na odgovor i grafički prikaz postignuća. Kontakt sa drugim nastavnicima na Edmodu, kontakt sa drugarima na Edmodu i još jedna stvar koju i ja i deca jako volimo, to su nagradni bedževi gde svakog učenika bez obzira na one poene mogu da nagradim makar samo za učestvovanje ili za trud ili za sjajan rad i tome slično. Deca jako vole ove bedževe. I ovaj deo sam vam ostala dužna, a to je uvid roditelja u učenički nalog. Ovde vidite 4 učenička naloga, neki su sakriveni opet zbog zaštite privatnosti. Ovi učenici su dali svoje e-mail adrese, ovi nisu, dakle ne mora. A ovaj znakić pokazuje da su roditelji uključeni u celu priču. Kako? Tako što ja dobijem od Edmoda Parent Code, pošaljem vama, vi se ulogujete i bez ulaženja u učenički nalog vi imate uvid u sve što se dešava na Edmodu. Rezultati su pre svega bolja motivisanost učenika, učenje je individualizovano. Kroz ovakav način rada oni se uče saradnje i timskom radu, uče da izgrađuju znanje, a ne da samo pamte informacije i da rešavaju probleme, uče se samoregulaciji, što bi u stvari bila neka vrsta upravljanja sopstvenim učenjem i disciplinom u učenju i zatim upotreba informacionih tehnologija u učenju koje sam već opisala i uopšte savremeni način komunikacije. Znači, ne samo direktno i uživo, nego i kroz pisane poruke, kroz internet komunikaciju i na kraju krajeva prezentovanje nekih svojih ideja. I hvala vam na pažnji i dobrodošli u Izokrenutu učionicu.